kuće idem da nešto odradim. Idemo da nešto odradim, ljudi. Ja kao da hvatam Pokemone, ali ne hvatam, dragi moji, ništa, nego sam čisto eto onako izašao da se malo snimim. Tražim Pokemone malo. Ljudi, idemo malo kroz Podgoricu. Kao što vidite, idemo malo kroz Podgoricu, kroz ovaj grad glavni. Nervirao je ležeći kuka, laki kuka. Ovaj križtek. Hajmo bre. Vidi kako prazan parking. Ljudi, ja se nadam da radi dalje. Da se snima malo oko. Ljudi, kao što vidite, ovamo nema stikera onoga što tražim, Spidermana. Kaže, prošao je, ali ljudi, sad ćemo da vidimo preko puta jedne mašinske škole. Da nađemo mi taj Spiderman. Ćao, imate li stiker? Stiker, samo male, ili tako? Stiker, samo male, jel? Samo male stiker, nema, malo brojne zidove prepostavljam, jel? Evo ne, velike. Pogledaj tu panom kođe prije semaforom to drže sa sigurnošću. Evo vaš, hvala, ćao. Ili velika panonka na zabijelo, namo gdje je stadion zabijelo. Vaš vidit ću ja to da vidit. Hvala, ćao. Ljudi. Ljudi, ja mislim da sam i ovo... Idem do Panonke, Panonka se nalazi tu blizu. Idem do nje. I naravno ljudi, ako nađem taj stiker. Ajmo, ljudi. Preznajah se. I kurac. Ćao, imate li stikere veliki? Došlo nam, imali smo. Sve, ja? Je sve. Evo još malo. Ljudi! Suđe sam bio. Narod kaže, stiker su prošli. Sada ih pitaš, rekli bi prije 5 minuta. Su prošli. Ali... Bože moj, idem sad u... onamo...
misliš? Pogledaj. Ide se ono gdje sam bio prvi put, uzme neki stiker, pazeno, svaki dan, kad budem išao opet da uzimam taj traženje tog Spidermana, isto će mi reći prošlo je prije 5 minuta, ali dobro ljudi, sada idem da po čitavom gradu tražim stikere, bolje mi uzeti izaberem neki, da nije ja što ima stikera, jedno 300 i tako dalje, tako dalje. Evo ga, dadi tu, dadi. Robna kuća dadi. Ljudi, kao što vidite, ja sam uzeo jedan stiker. Uzeo sam jedan stiker, sad ću vam pokažem, evo kao što vidite unutra. Neke stikere male, ali valja za zid. Pokazat ću vam kad zalijepim detaljno. To je ljudi bilo to, mislim nije dalje bilo to, ali pokazat ću vam kako izgleda stiker na zid s ovom. To moj sin voli da mu zalijepim. Wow! Evo, stižem kući, ljudi. Zauzeli su mi parking. Jeboj. Ja se preznajem, ljudi. Napolje užas, ne bilo se zvala Crna Gora kad smo crni ljudi, evo ovdje, pržimo se ovdje. Ovako dođe taj stikerčić, ima svašta. Kao što vidite, tako to izgleda. Imam još? I ljudi moji, to bi bilo to što se toga tiče ovoga klipa. Nadam se da sam bio interesantan. Imam jedan tiket da pratim fudbal, sam igrao. Ja nisam isto čovjek koji voli da bači grdne pare na fudbal. Bačim euro ili 50 centi. Što da vam kažem, bio sam malo po gradu, po ovoj vrućini da tražim stiker, ja sam to zalijepio. I nadam se da ste uživali sa mnom. I ako vam se sviđa, dolje bacite koji like i komentar i sub i hvala. Vidimo se vrlo uskoro.